Intrije s 5 godina nije u živo urađeno. E sad ona mi bedno život sija. Niko nas ne pita šta imamo, šta nemamo. I plus opet platimo struju. A od nikoga ništa nemamo. To je sramota i života. Pa jeste, pa nije tako. Jeste, tako je. Pa jeste. Nema struje, nema... Ništa nemamo. Ništa nemamo. U baru. Ja se zahvaljujem narodu koji su pomogli. Jesu. I ja isto. I ja isto. Svi se zahvaljujem od naših cigana, brate. Hvala vam veliko. Hvala, Bog. Radikalna stranka. Pa njih glasam dva puta, išla još bila modra, tu pala kuća na bebe. Znači, stih ovdje. Hvala Tomislavu Nikoliću, srpskoj radikalni stranki, to je, ne znam i da pričam. Hvala radikalna stranka. Ja glasam kruo, ja glasam kruo ovoga Tomica. Meni je Tomica. Ako treba, iću cigani peške. Viš ovoga, viš ovoga, ja više volim ovoga. Jedeš ti sve, ovoga, viš. A svi smo i glasali. Viš ovoga, ja više ne volim. Sada u drugi krug. Toliko sam bila ožalošćena, to nije pobedio, joj. To mi imamo probleme. Jeste moj problem. A jeste. Jeste opet probleme.